Yo, all right, you know something, Lincoln? You're possibly the baddest motherfucker I ever laid my eyes on. She shouldn't have said no. Pa joj, ljudi, pa ovo je najbolja igra ikada. I pozdrav svima drugari, Straban ovdje, dobrodošli na prvi video na mom novom kanalu. Igrat ćemo danas Mafiju 3, ljudi, to jest kao što vidite i po naslovu, uradit ćemo neku kao recenziju, review ili kako god hoćete, jer zaista dugo čekana igrica Mafija 3 koju su godinu dana smo bukvalno iščekivali ovo i na kraju šta smo dobili vidjeli ste i sami malo na početku. Neće biti dobro, ljudi, ako volite ovu igricu, neće vam se svidjeti ono što ćete čuti, ali zaista nećemo pričati neke laži i gluposti, već ćemo biti onako poprilično realni i uglavnom ovo će se bazirati na mom, po mom nekom viđenju i mišljenju. Vidjeli ste upravo sada, ono, zapalili smo par ljudi i izvukli smo se odavde veoma, veoma lagano, to je jedan od problema što ima u Mafiji 3 policije i ne, nije nešto toliko agresivna. Mislim, još do sada nisam iskusio da imam problema da pobegnem od policije. Ljudi, ako vas zanima dokle sam stigao, nešto malo sam prešao, valjda sam uzeo ovaj Delray Hollow, taj distrikt sam potpuno završio i sada sam našao Vita i ovoga Burka, ta dvojicu likova koji će nam pomoći u osveti. Ako niste do sad igrali, vidjeli ste i sami ovaj upozorenje na početku videa. Ako niste igrali igricu, prekinite da gledate ovaj video ako ne želite da čujete neke spoilere i tako dalje, ako hoćete vi sami da prelazite i tako dalje, mada neću puno otkrivati ovdje, manje više, u stvari već se zna. Još jedan od problema što se tiče Mafije 3, igrica nije ni izašla, već znamo šta se dešava i šta će biti. Koja je to fora bila od ovih što su napravili Mafiju, ni sam ne znam. Sve su maltene u trailerima otkrili šta će biti i tako dalje. Ostavio sam gore, ljudi, u levom ćošku imate, vidite koliki im je frame otprilike. Morao sam da smanjim podešavanja da bi imao neki pristojan frame, što je neverovatno. Ja imam grafičku, ostavit ću dole u deskripciji i komponente mog kompa kompletne, znači imam grafičku GTX 970 sa 4 giga memorije, nije najbolja, ali ljudi, ovu grafiku treba da jede bez problema. To je još jedan problem što se tiče Mafije 3, optimizacija je katastrofa, iako izašao ovaj patch za 60 frame-ova po sekundi. Da, u početku je Mafija na kompu bila, na PC-u bila zaključana na 30, pa je posle par dana već izašlo da može da se igra i na 60, ali zaista je besmisleno. Evo, meni sada pada na 45, 35, varira mi, a grafiku sam smanjio poprilično, tako da evo, ako hoćete da bacimo i tu pogled da vidite podešavanja na brzinu, znači bolje ostaviti na 30 zaključano i kao što vidite stavio sam ovdje unlimited, samo da vidimo, ovdje mi je high, ovo mi je high, to jest motion blur mi je off, geometry detail sam stavio na medium, shadow na medium, reflection na low i ostalo od manje više na high. Ljudi, zaista ne znam zašto je ovako loše optimizovano, stavit ću sada sve na high. Pa ćete da vidite da nema neke puno razlike i zakovaću FPS na 30, da vidite da je zaista mnogo bolje možda izgleda, sam nisam motion izgasio, izvinjavam se, znači mnogo bolje izgleda, a 30 FPS-a može da se živi sa tim, tako da ne znam, i dalje ne znam šta se dešava sa tim, ljudi, zašto nisu
to sredili. Sada snimam pa možda će malo i padati taj frame na 28-29, ali uglavnom je tu zakovano na 30 i nema nikakvih problema. Ljudi, ne znam, manje više samo bi kritikovao igricu. Retko šta ima da se kaže pozitivno za jednu igricu kakva je Mafija, Mafija 3. Ljudi, evo sada započinje kiša, nigde oblaka nema. Zašto su uradili ovako? Ovo je igrica na 20% završenosti, ne računajući na primjer cut scene i tako dalje, to su zaista vrhunski odradili, ali ostalo je sve na 20%. Vidjeli ste, kola su mi se sada spavnovala, evo ga još jedan. Znači, kola se spavnuju bukvalno na 20-30 metara od vas, što je zaista jako, jako ružno, ali dobro. Što se tiče samog gameplaya i mape i tako dalje, ljudi, veoma siromašno, veoma siromašna igra, nemate puno šta da radite, nemate opcije, pare dobijate, ne znate na šta da ih trošite osim na oružje, znači veoma smo ograničeni što se toga tiče, znači uglavnom fokusirat ćemo se na priču, Mafija je uvek bila manje više takva. Doduše, u dvojici ste mogli da sređujete kola, kupujete odela i tako dalje. I ne znam zašto nisu samo nadovezali se na to, nego su ovdje nisu zakomplikovali, već su veoma uprostili čitav gameplay. Znači, imate mapu i idete, radite misije. Znači, radite misije i možete to skupljate neke tu po gradu da postavljate neke zvučnike, možete tako naći nekad pare, eto, vidite i samo pokažem vam se na mapi pare, vi dođete tu, pokupite, ono, igrate Mafiju. Našao sam u nekom napuštenom mestu na klozetskoj šolji svotu novca, mislim, ja sam igram Mafiju i nađem na klozetskoj šolji pare. I onda mi nekako mi to totalno mi je neozbiljno, za razliku od Keca i dvojke gdje je Mafija bila veoma, veoma ozbiljna. Izašao sam malo, eto, čisto da vidite kako izgleda cela ta, kako izgleda kada hoda. Ne možemo da skočimo u vodu ili tako nešto, već samo uđe i ne znam da li ovdje ima krokodila, ne bih da se zezam. Znači, uglavnom, krokodil vas pojede, krokodil koji leti, skoči i 10 metara, ono, kao da je, ne znam, nija, sve samo nije krokodil što se toga tiče, vidi ovo. Ne možemo da skočimo ni da hodamo. Znači, ljudi, nije mi cilj da kritikujem igru, zaista da ja nešto kao hejtujem, ja Mafiju obožavam i tako sam je dugo čekao da izađe i eto, malo sam možda ogorčen pa će to uticati na moj generalni review, tako reći, mada ono, to je manje više moje mišljenje, ali verujem da će se većina vas složiti u vezi svega što budem pričao, tako da ne znam. Što se tiče kola, evo, nisam primetio nešto mnogo da ih ima, uglavnom to je to neko vreme gdje sve ličilo manje više jedno na drugo, naravno nisu licencirani automobili, tako da i to da znate, teško se to dobija, GTA nije uspeo da ima takvu privilegiju, tako da nemojte oko toga da se bakćete. Znači, kola manje više su veoma identična i pokazao sam vam na početku, možete ići koliko god hoćete na sat, vi kad iskočite iz kola, ja znam da je Lincoln Ninja Mangija šta god, ali brate, malo neke realnosti, kako mi to smeta, ali dobro, ljudi, dobro. Što se tiče tuče, sad ne znam da li su ovi likovi su naši. Bože, počeo sam tučem naše. Jedan udarac i ona je gotova. Znači, to je jedna jako ružna stvar, što i u GTA bilo problem, tek sada je ovdje. Vidio,
Ajde, ovo je malo i realnije kad je gurnete i ovako nešto, ali da pogine na prvu, to mi nikako nije bilo jasno. Imamo tako neka stara kola. U, ljudi, ne znam šta. Pišite mi dole u komentare šta vi mislite o ovoj igri. Ja sam onako baš ogorčen. Dugo sam čekao ovu mafiju. Po grafiku, ajde zanemarimo grafiku, nema veze, nek mi radi na 30 fps. Oblake vam nisam pokazao, okačit ću negdje sliku da vidite kad je vedro pa se pojave neki oblaci pa neko prelamanje svetlosti. Znači sve bi to zanemario, samo da u gameplayu imate neke varijacije, misije su jako identične. Osvajate distrikte i ove rekete kako već, ubijete gomilu ljudi, ubijete glavnog, to jest ne ubijete ga nego hoćete li da preuzmete deo ili da ga ubijete ili da on nastavi da vodi za vas to i posle taj tu oblast dodelite nekom od ovih troje likova što sarađuju sa vama u toj osveti, Link, ovaj Vito, Burke ili ova Cassandra mačka, tako da sve se svodi na isto. Osim jedina stvar što je veoma kvalitetna i što ja ne mogu da shvatim da su to toliko dobro uradili, a da nisu obratili pažnju na ove stvari, to je cut scene, film, ljudi. Gledate film i sve je savršeno, gluma, urađene scene, likovi, tenzija, znači sve je fantastično, pokret usta, vidi se jezik kad priča, znači to je savršeno urađeno, a ovo kad krene vamo da igrate, bude katastrofa. Ne izgleda to toliko loše, nećemo da sada ovaj da preterujemo grafički, ima tu svoje neke bugove, izaći će vjerojatno još nekih par pečeva da to sve srede, ali ovako generalno kad poredite cut scene, vidi se kao ovaj neki witness zove policiju, svedok, što sam ukrao kola i ništa. On sad zove kola, ja mogu da odem bez problema, policija me neće hvatati, samo izađite iz ovog kruga dole na mapi i bezbjedni ste potpuno. Tako da to sam već spomenuo da je jedna stvar jako loša. Znači dobra stvar je, kao što sam rekao, te cut scene baš vas užive u priču i to je jedino što trenutno čupa Mafiju 3 da ljudi zapravo krenu da nastave da je igraju. Znači ja ne bi prelazio da mi te scene nisu uzbudljive, pogotovo što znam šta će biti na kraju i bez gledanja i bez... Da nisam igrao igru, to jest da nisam gledao na YouTube-u, znao bi šta se dešava zbog trailera. Znači u trailerima su otkrili maltene sve šta će biti, šta će se dešavati i tako dalje. Pucanje je okej, eto to da spomenem, ono ništa specijalno, pucanje ko pucanje. Manjak municije će biti problem, kada idete i rokate se, često može da se desi da ostanete bez oružja, tako da pazite oko toga. Sljedeća dobra stvar je upravo što gledate, simulacija vožnje je kao i uvek u Mafiji besprekorna. Mafiji ne može niko da priđe što se toga tiče u vožnji automobila. Još, evo ja sad imam prikačen džojstik i sad ću da pređem na njega da igram. Znači možete da vozite kao sa volanom pomoću ovih analognih stikova i ako imate R2 ovaj koji se pritiska ne kao fizičko dugme nego ima kao gas izgleda, znači pritiskate pomalo, on sve više i više ubrzava, znači može fino simulacija vožnje ovdje da se odradi kao što vidite i kao vožnja, znači sve je odlično urađeno što se toga tiče. O fizici kola neću da govorim, kad se slupaju i tako to zaboravite, znači to je najmanji problem što možete očekivati ovdje da se kola uopšte i ne slupaju kada se sudarite i ono, ne obraćajte pažnju na to jer postoje mnogo veći problemi koje sam već spominjao. Ljudi, pišite mi dole šta vi mislite generalno o Mafiji. Meni je to čar igrati ovako, da uzmem ova kola i da se vozim ovako polako, jer zaista daje čar neku posebnu, da možete da uživate i tako dalje. Ali u ovoj grafici, mislim, sad ovo po kiši ne izgleda toliko loše, iskreno kažem, frame uopšte ne pada, i samo tu optimizaciju da srede te glitchove, ali... Igrica uopšte nije završena kompletno, znači što nisu odložili godinu dana, ni sam ne znam. Mogli su dodati gomilu stvari da se radi po gradu, mislim to nije presudno za igru, ali popravite neke stvari, popravite policiju, dodate to neke stvari da možete Lincolna da mu nešto radite, da ga sređujete, da ide negde, da radi neke varijacije druge osim što
što bi radili misije. Čemu onda open world ako ću da idem samo od misije do misije, moglo je ostati kao u Mafiji 2. Idete misija po misija i nemate nikakvih problema. Znači u Mafiji 2 koja nije open world game, mislim u smislu da možete da idete ovako da radite šta hoćete, već imate. Evo vidite ovdje sad svjetlost ovu što se prelama i to je problem, ali nećemo sad o tome. Znači u Mafiji 2 imali ste gomilu opcija da radite, mislim ne gomilu, ali imali ste više sigurno, opljačkate radnju, opljačkate ovo, opljačkate ono. Dosta sa kritikovanjem ljudi, zaista nisam igricu, preporučujem da je igrate, ali nemojte da je kupujete. To mogu da vam preporučim ovako slobodno, nemojte da bacite novac. Ako kupite preko Steama, ok, probate, oni hoće da vam refundiraju, da vam vrate novac. Tu je cena, ja mislim, $50, 50 eura, tako nešto. Ako niste zadovoljni, lagano vratite igru i tu nema nikakvih problema, ali igrajte, probajte, eto, pa vi sami odlučite. Evo sada ovo zaista izgleda lepo kad je ova kiša počela, što vidite ovo sve kako izgleda. Znači preporučujem vam da probate pa sami da zaključite šta i kako. Ono što sam hteo da vas pitam ljudi, da li želite da vidite na mom kanalu neki kao walkthrough ili prelazak ove igre generalno, znači po misijama da je pređemo. Ako želite da vidite i to kako će izgledati, ja se nadam nekim pečevima još dodatnim da će izaći. Video sam da je izašlo nešto za grafiku, znam da je to sve izašlo da popravi malo svjetlost i tako te stvari. Ali sačekat ćemo još malo da to bude sve kako treba, bar to da srede, ako već ostalo ne mogu. Pišite mi dole da li želite to da vidite na mom kanalu, na ovom naravno kanalu. I to je to. Što se tiče ocena, ajde da kažem, ako budem napravio kao neki mini serijal što se tiče ovih kao recenzija, možda budu i ostale neke igre uključene, ja bih dao ljudi 4,5 od 10, moja ocena je otprilike, i to 4,5 je najviše otišlo na cut scene i na muziku. Muzika je ovdje besprekorna, ali kao što rekoh, film mogu gledati preko interneta, lepo gledam film, i muziku mogu slušati na YouTube-u, ovdje mi je bitan gameplay najviše, tako da zbog toga ovako ova šugava ocena možda zaslužuje i manju, ali ajde nećemo da budemo baš toliko zli što bi se reklo ljudi. Tako da pišite mi šta vi mislite o igri, kako se vama čini i tako dalje. Ja sam rekao otprilike šta i kako, osim, eto, ne znam šta bih mogao još da dodam. Ostavite naravno like na moj prvi video na ovom mom kanalu, shareujte, subscribeujte se ako ste novi, pogledajte moj glavni kanal ako ne znate o čemu se radi, tu je uglavnom bazirano na FIFA-u. I to je to ljudi, voli vas Trabano, mi se čujemo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!